Danas Impe i ja kad god pobjedimo otvaramo znači po jedan star rob. To nam je jedan od izazova, a još nešto veoma bitno što ja moram u današnjem videu da otvorim jeste Hypercharge, znači kojeg imam bukvalno free, besplatan je, Jessim padne. A ne ako si se ti sjetio posle 10 minuta da me najaviš. Kakvi 10 minuta, ljudi, lajkujte video ako želite da kupim cijeli, znači ovaj shop što vidite ovdje ispred mene, mislim ispred koliko sebe. Lajkova, pa ajde brat bratu, kroz 26 sata jedno 22.000 lajkova. Realno Impe, ja se nadam da neću doći do te, mislim ima, da neće video hita do... Već pa, sutra vidjet ćeš ti ljud lajkujte ljudi, ja iskreno, vidi, ja se iskreno nadam da neće biti toliko lajkova za 24 sata, ali vi lajkujte video. A? Biće 100%. Bura, znaš da meni velja para potroš, znači... Otvaraj odmah sad, ne zanima me. Evo sad ću, znači ide Hypercharge, Rocky životom, čekaj da ga nađe Impe, gdje je ovaj besplatni? Impe? Aha, tu je, dobro je, dobro je, prepade me. Jesi ti ovo otvorio, da mi reci? A jesam, što ti sam. I za kojeg si problera dobio, šta? Za Bele, joj... Za Bele? Slušaj me ovako, Impe, ja imam na dva akaunta, tako da, mislim, imam ovdje jedan, imam na onom drugom akauntu, tako da ću i tamo kasnije to da otvorim, a sad ajde da vidimo šta ću da dobijem, malo ovaj shop baguje malo više, braćo. Znači, ja sam kliknuo Impe i sad čekam, Buraz. Šta ima kod tebe? Dobro, to je zato što ima puno stvari u shopu. Pa jesu dodali, Buraz. Aha, dobro, evo ga, tu je. Ljudi, Hypercharge je tu, ali on je nešto izbagovo u bagovu, im padne. Buraz, sad ćemo, ništa ovo totalno baguje, totalno baguje. Ja kad sam ga otvorio, znači čekao sam jedan peša. Ljudi, minuta, kad ja kliknim, vi lajkujte video, jel može? 3, 4, sad. Daj, molim te, za omljenog brovlera. Impe, ajmo, čuo sam zvuk, ali ne vidim za kojeg je brovlera. I Leon, ne može biti. Jo, Buraz. Stu. Bibi. šta moš? Impe, bala, halo. Šta hoćeš? Pa jesi ti normalan? Pa Bibi, ovu Bibi pa ima... Pa zato ti nis neki dan rekao da ti je Bibi omiljeni brovler, zato što je, ima palcu, pa kad udari nabije nogom u glavu. Omiljeni brovler mi Bibi. A ja? Ma nisi normalan, ja tebi da kažem. Ne, veze, idemo mi da igramo ova čuda, znači... Impe je spreman. Slušaj, ja sam već krenuo ovo da igram. Pobjedio sam jednu, dvije sam izgubio. Aha, i ja sam krenuo, jednu pobjedio i nijednu izgubio. E, to, dobro, kakva slina? Aha, joj, Buraz, probuć se, majmo, ništa, hoćemo ready. Ajde, ajmo ready. Ajmo ready, evo, ja spremam, pa idem. Znači, skoncentriš se, Impe, ja ako dvije izgubim, to je to. Šta je, jo? Ja igram sobom, a ne znam ni igrat sobom. Pa jes normalna ti, materi. Ajde, sljedeću ću pa, igrat. Ljudi, moj budale, pa nemoj, Impe, ja dvije ako izgubim, gotovo je. Do duše nije gotovo, imam i drugi akaunt, ništa se skira. Vidi mapi, mislim, dobra je mapa, jako, ba, ja ne znam koja je mapa, a igru, razumiješ. Op, to je to, ništa se skira. Op, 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 jo, Impe, ja sve opu, bravo, bravo, pas, pas, bjež sad, bjež nazad, et, pogide, et, što si ubio dvojicu, dobro. Šta, hoćeš? Op, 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 jo, Impe, help. Ubij ga što ne. To je to, ubio ga, ništa se ne skiraj, op, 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 ma ubijaš onadi, brat, sve, ma sve ću jaba, ma sve ću jaba, jo, Impe, lov sam, ja moram pobjeć malo, ja moram pobjeć malo da se regenerišim, ovo ti je taktika, znači uštipak, joj, kako ovako, bjež sam nazad. Sam biješ nazad, on će sam doći na ovu čudu. Joj, ja sam totalno lud. Buraz, što se ne regenerišim? Mislim, regenerišim se, ali skroz nešto slabo. Ne, ja sam umro, ne valja ovo. Jo, help, help. Nemoj ba, jo, Impe, stvarno gubimo. Op, op, jo, ja ubi bota. Hajde, ubijte ovog. Op, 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 op. To je to, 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 bravo, ubili smo nas, dvojica, pa sad. Ne umro sam od bota. Oj, brate, ovo je napijeto. Još, još malo, još malo sam. Odvam, ubij ovog, molim te. Et, ja zaginu. Nemoj zaginut, molim te. Pa nije, ja sam, et. Jao, Buraz. Pa što te ja glup, konju, jedan on poginu. Pa šta te ja mogu? Vi ste krivi. Dva kila ja imao, pa ti skrim, što si uzdol? Što si uzdol? Ovo je najbolji, vid damage-a. Ma daj, balan, pust me damage-a, jes normal. Jao, još jedno ako izgubim, gotovo je. Nemoj mi reći da neću ni jednu pobjedi. Nemoj smijet, kreti. Uzmi nekog long range, brate. Pa koga da uzmi? Ma Buraz, tu je prebrutalan. Evo, uzit ću ja Jessi, ali vjerujem da je Stu prebrutalan za ove mape. Ma kakav Stu, ba pusti Stu, a nemam Stu pojma. Ali ništa veći range nije kod Jessi, ali ajte. Joj, ako sad izgubim Impe. Slušaj, ako sad izgubim, idem odmah na drugi akaunt. Nećemo sad izgubim, čuvaj se, znači sad lagano. Pa šta se čuvaj? Pa što si bio najbolji bolan, imao si 100 kilova koji ja. I koji ovaj treći. Šta si? Ne, ja imam više. Po dva kila ima leba. Ne, ja imam tri. Ti tri. Koliko je ljudi imao, da napišite dole u komentarima, ozbiljno vas pitam. To, vidi, vidi što radi. Pa normalno kad ja dilam damage.
Ja kad dilam Devrinč. Opa, gledaj ovo. Jao, paz majmu. Sad ga, sad ga, sad ga. To je to, to. Sreća ovaj, ne zna. Jao, Impe, paz se ova Pem. Ja imam najviše. Znači, jel, nije Pem, kak Piperova. Ona gađa, znači buraz. To je to, to je to. Paz sad ovo, Impe. Paz sad ovo. Hop. Jao, jao. To je to, pa gdje će ona. Gledaj moja ulta šta radi, Impe. Gledaj moja ulta. Pusti 11. Op, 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 op. To je to. Ma zna se ko je doktor. Imam hypercharge, Impe. Znači, no, on nula imaju. Ja nemam hypercharge. Pazi ovo sad. Vidio ovo, pobjećemo. Ja aktivira hypercharge i tu mi bih. Pa normalno, buraz, jer onaj ko ima najviše ovih zvijezda i zagine, on je u problemu. Eto, vidiš. Eto, eto, pobjeda, dobro. Dobro, dobro, dobro. Prepade me, Arkon, pobjeći. To je to, ljudi. Ja sam razvalio, Sean. Razvalio sam ovo. Ajde, ba, buraz, biti damage-a, nije te sramota, tu ukrom sve kilo. Dobro, ja sam ovo kilo, to je najbitnije. Ja, eto, sad je to najbitnije. Malo prije damage, sad su kilovi, dobro, ne, vezi, čekaj, ba, Impe, star drop, da vidimo, claim, šta je? Super rare. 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 Dobro, aj sad, molim te, još jedno da pobjedimo. Ja mislim da je to, mislim, vidi, Impe, igramo dok... Pa, prođe bounty ovaj. Pa, ja barem to, ne buraz, moramo preći ovo, Impe. Full concentration. Posta ljudi, otvaramo hypercharge i također ko pronađe skriveni kod u toku ovog videa i napiše dole prvi u komentarima, dobija srce na komentar. Znači, skoncentrište se, tražite, čekajte skriveni kod, bravo, ja ću normalno uptika i ti ćeš zagin. Ja jednog, jednog sam ja ugrio. Da, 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 vidi, vidi. Bježi, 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 bježi. Čekaj, čekaj, Impe, polako ti, ubij ovog, ajde, možeš ti to. Ajde, buraz. Ubij ovog, molim te, ovog gore. A ima ovaj s bombama, on je najgori. Nek ima, buraz, ništa da se ne skiraj, vjeruj ti meni, ja kad ulti dobijem, on su gotovi. Znaš, samo da ja ulti dobijem. Jao, ej, on nas ne smiju u ćošak da pošalju. Razumiješ? Ne smije ovo biti, ne smije, ovo Impe, ovu smo izgubili, buraz. Ma ovu smo izgubili. Čestoko smo ovo izgubili, nema se čuvaj se polako. Ništa da se ne skiraj, evo ovog sam ubio. Dobar. No, normalno da je dobar kad ja ubijam, buraz. 4 zvijezde imam izdat. Drži ovog sad, ajde ubijaj. To je to, pa i ja ću, vidi ukrum kill, majke. Ja ti ukrum. Pa što mi kradeš killo? Joj, Impe, ovaj s bomba, me opasno me sa bombom ovaj nervira. Gledaj Tika šta radi. Odi, vam, njeg moramo ubit, Impe. Leon, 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 umri, Leon. Nemojte se igrat, molim vas. Op. Jao, nije umro Leon, nije umro Leon. Jao, buraz. Samo nemojte ginit, molim vas. Ma ja se full skoncentrisao, buraz, ja ako zaginem... Oj, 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 lajkujte video, ljudi. Treba mi ulta i da aktiviram hypercharge, Impe. Slučaj, vodimo za sad, 30 sekundi je ostalo, nemojte sad zaginit. Upće on nas, upće brašno oni u nam. To. Paz, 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 nije tu. Ne, gotov sam, gotov sam. Ne, ne, ne. Dobre, nije. Dobre, vodimo i dalje. Eto što smo vodili, vodili. Jao, hajde, hajde, hajde. Tu. Oj. 17. Oj. Ganjaj, ganjaj. Op, to! Ma znao se ko je doktor, ljudi moji, šta sam izvuko. Pa nisam ja ubio, kod da i ja sam ukrao mi je kill. Gledaj damage-a. Gledaj damage-a, buraz. Vas dvojica zajedno niste napravili ovoliko damage-a. Vas dvojica zajedno niste napravili ovoliko. Hvala lijepo, zna se ko je doktor. Hvala, hvala buraz. E, samo Jesse, samo Jesse. Novi star grup. Šta je, zašto se borio? Za zeleni. Op, mitik, mitik. To, Rocky. To, Rocky. Što lažim, što lažim, majmune jedan. Aj, brodera. Ljudi, hoćemo sad red skriveni kod ili malo kasnije? Kasnije malo. Aj, dobro. I? Bože, dragi. Šta je bilo? Bože, dragi, pa mislio sam da se ovo ne može dobiti. Imam još jedan star grup. Dobro, ajde, ovo je onaj obični. Gadget dobio za Bula Imp. Gadget za Bula. Joj, zašto smo se mi borili, buraz? Joo, Rocky, joo, Rocky, ajde, ready. Pa isto, ne znam, hoćeš ti, ja ću uzeti Jesse i dalje, znači, to je to. Ne minjaj, slušaj što funkcionši, nera. Ja jedno izgubim, to je to, ja sam završio svoju turniju. Jao, fuzbal špilen ti. Jao, pa što fuzbal špilen? Jao, ljudi, moji braćo, pa što ovo, zbog čega ovo? Ništa, ništa se ne skira, oni moraju napast. Ništa se ne skiraje, ba šta nije? Šta nije, gledaj ovo, odje, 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 bravo, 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 bravo. Evo, dodat ću im ja, op, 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 drži ovog. Bravo. E, tu sam ga zeznu, ho, ho, ho. Idi polop, idi polop. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, idi ovaj polop. Ajde, dodaj, dodaj, Rocky. E, Ronaldo, Ronaldo. Ajde, pucaj, pucaj, pucaj. Pucu. A ne može, a što se smota, tu je tu, Impe. Evo, govaj će dati. Ajde, ajde, molite. Bro, jel dao gu? Nije. Joj, taman sam se ponadao da je dao gu. Ne, vezi ljudi moji, idemo pun gas.
od dva. E sad ulti iz spona. Ne mogu od nama ništa, vjerujte me. A buraz, ja sam Jesse, ja sam ovdje prejak. Dobro. Impe. Šta je? Šta radiš tu, Impe? Test, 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 da li se čujemo? A buraz, šta je Šone, Šone, zaginu. Ali ništa se ne skiraj, očekajem go. Šta bila sad, Šone, vidi gdje je lopta, majmune jedni, gdje sam i ostavio. Evo lopte gore, ajde. Ajde, molim te, sad je prilika za go. Tu ruki, vodimo, vodimo. Zna se ko je najjači. Ubijamo ove, ubijamo ove. Pa znam, normalno ubijam. Imam ja ovaj hypercard već napunjen. Imaju ovog Fenga loše brule realno za ovo. Ejoj, ali zato Riku ubi vrašno. Pazi ovaj desno Feng napada, jel ovu Feng koju? Neće. Valjda neće. Dobro je, joj, ali si me prepuo na momena. A šta sam te prepalio? Šutaj, bolam tamo negdje. Nemoj meni dodavati. Viš šta ti radiš? Pa šta radi? Dobro, dobro, ništa se skiraj. Op, odite vam na ulti. Ovo sad će moja ulti ovo da riješi. Jo, ja mogu zaginut svake sekunde. Eto, tako je, upravo je se to i desilo, ali nema veze, ljudi, ništa, svi ne skirajte. Hajde, hajde, gas, gas, gasim te, gas. Znači, slušaj, bukvalno igramo, mislim, ovaj video traje dok ne izgubimo. Tako je. Znači, ono, ako izgubimo... Ajmo sad u pomoć. Ne, ušem. 1-0 vodimo, šta je najbitnije. Tu sam ja, ba, ništa se ne skira. Ne mogu nam oni prići, ba, Ronaldo imam u timu, šta ti je? Jo, dobro, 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 vidi šta sam uradio sad, op, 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 op. Eto ga, go. To, pobjeda, idemo. A znao se ja da ne ubi ono u dvojicu ljudi, da vidimo. Gledajte sad ovo da sam ja star, ovaj, dobro, nisam. Ovo je ubio, ovo je lik ubio. A i ti si ubio do duše. Dobar, dobar, vidi, prošli smo, znači, stani, jel ovo sad futbal, jel tako, dvije? Ja imam još dvije futbala, pa ne znam da li ćeš da igramo ili šta ćeš. Još dvije ima futbala. Aha. Jo, buras, pa ja sad reći igramo dok ne izgubimo. Pa, ajde da igramo dok ne izgubimo. Koga da uzmemo, a šta misliš? Ma ne znam, brate, možda da promijenimo tačno brolere. Ja bi promijenio, ja ću Spajka sad uzeti. Ajde, ja ću uzeti Edgara. Jel pošteno? Edgar je jak, tako da... Pošteno da poštenije biti ne može. Ajde, vidimo, do duši ti slon grip sa Spajkom. Jesam, jesam, sad kada ja kad opucam, imaju znači... Jo, imaju Franka, imaju Colta, imaju Ember. Tako je dobar za ovo, Ember isto je dobra. Joj, ovo će biti teško. Dobro, imamo i mi Ember u tim. E, ja sam sad malo u zeznutoj situaciji, ja moram boostat ultu, a ne mogu. Nemam kako. Ovo, Ember ubi brašno u me. Ti moraš prići. Jaba. Ajde, će li se ulti možda početi ult sam? Ne, vezi, uopće ja Franka, ali easy. Ništa ti ne skiraj za Franka. Kakav Frank? Uvijek, Frank ima dosta health-a, to je problem. Jesam ja za Franka dok Frank ima loptu impe. Uopće ja Ember. To je to, ajde, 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 polako, ajde, ajde vam. Ali dobro smo uglavnom, dobro smo svaka čaša. Nadne, brate, samo kidaj, znači udaraj, go, hoć, ne vidim sad odmah. Pop, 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 nema od gula, ništa. Dobro, imam barem ulti. Ubijte ovog, bravo, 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 bravo. Znači EMZ, jel ovo EMZ, jest? EMZ ubija, znači Franka. Oho, dobar, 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 vi tu neki killove pravite. Imam ja ulti, ajde jedna njih. Ajde, ništa se ne skira. Oho. Moramo Ember up, to je. I evo, pa helpa im padne. Pa ne mogu, brate, čekaj. Jo, ljudi moji, ovo ako se izvučemo, a izvučemo se, imam osjećaj da ćemo pobijeti. Izvučemo se, još ne. Imam osjećaj da smo nezaustavljivi. Bo, mrtav je Frank. Bro. Imam ja i dalje hypercharge. Ja ću čuvat, ja ću čuvat. Dobar. Džaba sam hypercharge iskoristio, brate miloj. Op, hodala je gol, Šonadi brat dribla, zamci dribla, hashtag lopta spiveni kod. Šta sam ja? Lopta spiveni kod, Messi. Dobro, sad dal sam Messi, jel šta sam? Jo. Dobro, malo sam se zeznuo, ali imate loptu, mislim nemate loptu. Desto, desto vam ode lik, ljudi. Bravo, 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 bravo. Joj, kako sam hypercharge na pametan način iskoristio, braćo, znači stvarno mi je dobro došao. Joj, Frank, pa kakav Frank? Stana godinu dana. Kakav Frank, ubi me iz jednog udarca, možda iz dva. Drž se, Šone. No je ubio EMZ, EMZ je ovdje, znači star player u naprijed ti govori. Jest, svaka je čast. Znači svaka je čast, igra za obojicu. Odi vamo sad. Ma odi va, op, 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 vidi ovog što me opula. Ma vidi, ubij ga, bravo, ma bravo, to je te, i daj go, zakaz. Hajde ti dok se dogigaš do gola, prošlo 15 sekundi ovih. To je to. Joj, mogu misliti kako se loše osjećaj, vi. Pa ja šta nego, razvali smo. Ja, ugli smo vrašno u njima, vid. Ma joj, Impe. Oj, Šone, tri. Impe, nemoj, molim te.
Dobre, dobro je bomba! Sreća nam ostale ove kutije na početku, buraz. Sreća, druže, ja ne mogu da verim. E, služaj me sad, ne bude jel... Mythic Star Drop, prestajimo znači s ovom igrom, idemo na drugi akaunt da i tamo otvorim Hyper Charge i to je to. Može, bravo. Ajde vidimo, rare, super, ništa od mene, Mythic. Tako da, nažalost. Epic, ljudi moji, 100 power pojena. Ništa, braćo, idemo na drugi akaunt da otvorimo i tamo Hyper Charge. Evo me, ljudi moji, na drugom akauntu i odmah sam u shopu da vidimo, evo ga, impadine Hyper Charge. Šta misliš, za koga ću dobiti ovdje Hyper Charge? Pa nemaš pro brawlera, pa tak da ne... Pa nemam ja, ja kontam, ne znam, nija, ne kontam ništa za koga ću da dobijem. Šali. Kliknu jesam. Znači, kliknuo jesam, čekao i bolom, pa da ne baguje ovaj, malo ne reće, Photoshop, ovaj shop. Znači, to bilo sjajno. Ajde, op, da vidimo! Buraz, nemam ništa gori kad je bila slika. Ajde, bolan, dođi sebe, Rocky. Ništa, još. Zašeli impe dobio. Eto, šta sam, jesam pogodio? Jesam pogodio, hvala pa do jes, življenja. Jes, ništa, ljudi, to je to. Braćo, nadam se da ste uživali u ovom videu, ja dobro se rekao. Posjetite impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj!